Danas smo obišli radove u selu Krupac. Najpre želim da kažem ljudima da sve ono što smo obećali i što ćemo i obećati da ćemo ispuniti i ispunjavamo, ovo je dokaz toga. Ove godine smo asfaltirali zajedno sa meštanima negde oko 2 km asfalta su dobili novog. Pre toga svi znaju da su dobili i kanalizaciju i postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Na taj način smo negde polovinu Krupca rešili. Ostaje nam još nekih 3 sokaka, koliko mi je odbornik Ćirić rekao. To ćemo rešiti sledeće godine i mislim da će Krupac biti prvo, a to i zaslužuje po veličini i po važnosti sela, selo koje je u potpunosti infrastrukturalno rešeno.